Ja sam Vida Vorkapić, imam 17 godina i idem u treći razred treće Beogradske gimnazije. Treniram rekreativno boks već skoro godinu dana. Svaka šta. Prvo. Jedan. Kako tvoji drugari reaguju na to što treniraš boks? Pa mislim da je to njih isto motivisalo da krenu da se bave nekim borilačkim veštinama. A je li neko krenuo da trenira nešto od kad si ti krenuo? Krenula je drugarica da trenira taekwondo i kickboks isto jedan drug. I zašto voliš da treniraš boks? Pa meni su to do sada od svega što sam trenirala najzanimljiviji treninzi i najviše me iscrpe. Kakvi su ti rezultati posle skoro godinu dana? Pa mnogo se bolje osjećam posle treninga, to sigurno, i telo mi se zateglo nekako najviše. Svega što sam ikada radila mi je to pomoglo. Odlično, ajde samo tebe. Kreći kukove, stani u mestu i kreći kukove. Ti imaš dijabetes, je li tako? Da. Kako je to što treniraš boks uticalo na tvoju bolest i kako se sada osjećaš? Pa smanjila sam doze insulina i nemam više tolike skokove glikemije i osjećam se svakako mnogo bolje. Da li se ti hraniš zdravo? Pa, smatram da se hranim zdravo. Kako izgleda jedan tvoj dan u smislu hrane? Pa, imam 3 obroka, uglavnom za užine jedem samo neke bademe i tako to, a trudim se da sve bude, svaki obrok da bude umeren. A šta jedeš za doručak, ručak i za večeru? Za doručak jedem neku ovsenu kašu, za ručak uglavnom meso ili ribu i za večeru se trudim da jedem jaja ili tunjevinu ili tako nešto. Da li je teško hraniti se zdravo? Pa nije teško, zato što ja volim da jedem zdravu hranu i volim da eksperimentišem sa hranom. Šta imaš da poručiš svojim vršnjacima vezano za trening i zdravu ishranu? Pa da treba uvek što više trenirati, da se svakako osjećaš bolje posle toga i da uopšte nije toliko teško hraniti se zdravo kada to želiš stvarno. Ispod. Dobre.